Pozdrav moji dragi radnici svetlosti. Danas sam za vas pripremila novi izazov nedelje. Jedna vežba koju sam naučila od Abrahama, znači od Abrahamovog učenja. Vežba koja je fenomenalna i vežba koju možete prilagoditi sebi na mnoge načine. Znači, ja sam je primenjivala baš dosta dugo i razradila sam je onako baš po mom nekom osjećaju da meni prija i objasnit ću vam znači nekoliko načina na koje možete da je prilagodite sebi, znači nekoliko varijacija. Sad zavisi od vaše kreativnosti, vi možete izmisliti neku vašu sasvim 55. varijantu, što je okej. U suštini to je jedna te ista stvar, ali eto, možete malo da je menjate ako vama prija. Pre svega, znači pre nego što počnem da vam objašnjam koja je vežba u pitanju, to je izazov nedelje, moram da vam kažem da to nije nešto što možete da radite jedan dan ili nedelju dana i da onda očekujete rezultate. Znači, to je nešto za čega treba dosta vremena i potrebna je vaša upornost i rešenost, to na prvom mestu. Znači, s tim morate se pomiriti ako želite da imate neku korist od ove vežbe. Tako da, eto, neka to bude izazov nedelje, da započnete ovom vežbom jednu novu naviku. Eto, samo ova jedna vežba. Znači, nije ne znam kakvo opterećenje, nisu ne znam kakvi procesi, prvo meditacije, pa afirmacije, pa ne znam šta, evo, na primjer, samo ova vežba. Uzmite samo ovu vežbu jer toliko je moćna i samo ako nju primenjujete dovoljno dugo, sa dovoljno žara i energije i kreativnosti, stvarno možete postići fenomenalne stvari u vašem životu. Ova vežba vas toliko otvara vam srce, otvara vas za taj tok energije, za to stanje u kojem vi dopuštate ono što želite i stvarno je blagodetna i preporučila bih je svakom. Ali kao što kažem, znači prvo pomirite se sa tim da stvarno uložite trud i da jednostavno se posvetite tome onako do kraja. Vežba se zove Knjiga pozitivnih aspekata. Možda su neki od vas već čuli za tu vežbu, možda ste je čak i primenjivali, ali možda neko od vas prvi put čuje za to. O čemu se radi? To je u suštini jedna sveska koja je vama na oko lepa, koja vam se sviđa, čije vam se stranice, korice, znači jednostavno imate dobar osjećaj za tu svesku, eto baš onako predstavlja neki vaš ukus i skoro ste zadovoljni s njom, nova je, čista je, niste u nju prethodno ništa pisali. I vežba se sastoji od toga što u nju pišete znači sve pozitivne aspekte vašeg života koje obožavate, koje volite svaki dan da gledate, koje vas čine zadovoljnim, da li su to stvari, predmeti, ljudi, odnosi, druženja, neke tako sitnice koje sami sebi, ne znam, tipa volim sebi da ne skuvam kafu pa da uživam na mojoj terasi. Onda, ne znam, volim svoj divni estaj koji imam, volim svoju sofu, volim svoj kompjuter, znači bilo šta, uopšte nije bitno da li je to sad predmet, da li je čovek, da li je odnos međuljudski, da li je, ne znam, kućni ljubimac, bilo šta. Znači sve, bukvalno ovako, krenete da pišete i sve kako vam teku misli, znači ono što cenite u svom životu, tako pišete. I to je nešto što bi bilo dobro da radite svaki dan, znači redovno, i da jednostavno od toga napravite naviku. Znači, izazov ove nedelje za vas je da stvorite novu naviku, a to je da svaki dan, znači nije ograničeno, možete vi to pisati 2 minuta, možete 20 minuta, kako vam prija. Sedite onako, ne znam, uz čaj ili kaficu kada vam odgovara, bukvalno sedite i krenite da pišete onome što cenite u svom životu. Da li su to sitnice, da li su to krupne stvari, bilo šta, samo krenite i neka krene onako taj tok misli, samo to na papir, pišite, nemojte toliko da razmišljate, ali sad ova se rečenica uklopa jer ovo poredu, ma kakvi, samo pišite sve što vam padne na pamet, u tome jeste poenta te vežbe. Sada, zašto sam rekla da je potrebno da uložite trud? Evo, na primjer, ova cijela sveska, znači na svakoj njenoj stranici od A do Š, znači i na jednoj strani i na drugoj strani ja sam pisala danima moje tekstove, znači onoga što ja cenim, moju knjigu pozitivnih aspekata. Znači ova cijela sveska je ispisana od kraja do početka i to nije jedina sveska. Znači to je nešto što, zato vam kažem da
ne možete sad napisati 2 lista afirmacije, mislim isto važi za afirmacije, za bilo šta. Napišete 2 lista afirmacije kao sad ne znam šta. Znači ne, to ne ide tako. Vi jednostavno morate da uložite trud u to i stvarno da se unesete u to, da date šansu u tome. Znači, kad pišete tu knjigu pozitivnih aspekata, stvarno osetite, tipa napišete sad volim svoje auto. Nemojte samo da napišete, nego baš osetite tu ljubav prema vašim kolima, zašto ih cenite, koliko vam ona znače i tako. Znači, bukvalno dajte svoje srce u to i onda možete tek da očekujete rezultate. Znači, to je nešto u čega morate naterati sebe da verujete. Znači, stvarno dajte sve od sebe. Sad ovako. Znači, rekla sam da postoji više varijacija kako možete tu vežbu da prilagodite sebi. Jedna od njih je da pišete, znači u isto vreme, napišete 2 grupacije rečenica. U jednu grupu stoje stvari koje ja danas radim, a druga grupa se zove stvari koje univerzum radi za mene. Znači, to su 2 grupe. I onda, recimo, ja ću vam pročitati kako sam ja to pisala. Stvari koje ja radim danas. Pod 1. Vesela sam, raspoložena i kreativna ceo dan. Volim sebe i ceo svet. Pod 2. Uživam u svakom trenutku svog predivnog života. Pričam samo o onome što želim. Sve se odvija u moju najveću korist. Sve je u redu. Pod 3. U miru sam i sa radošću očekujem samo pozitivno. Dopuštam univerzumu i zakonu privlačnosti da se postaraju za sve moje želje. Znači, ja sam to sve tako podelila da sam uvijek imala znači 1, 2 i 3 i onda sam tu, znači nije mi svaki dan isto, naravno, kako mi dođe u tom trenutku tako napišem. Znači, to su stvari koje ja radim danas i onda dok sam to pisala nekako sam bukvalno razvijala taj neki svoj odnos sa univerzumom. Znači, univerzume, ovo su stvari koje ja radim danas. I onda sam napisala ovo što sam vam sad pročitala. I zaista, to što sam napisala nekako, baš je onako u meni, imala sam osjećaj kao da stvarno ja se sad dogovaram sa univerzumom i stvarno, evo kao što kažem, vesela sam, raspoložena i kreativna ceo dan. Volim sebe i ceo svet. Znači, stvarno sam se trudila da ono koliko god ja mogu iskreno, da to i budem u toku dana. Znači da pričam samo o onome što želim. Sve se odvija u moju najveću korist, sve je u redu. Znači stvarno sam se uživala u to i onda nekako kad to napišem na početku dana, stvarno onda hoću i da, imala sam i volju da održim taj neki deo svog ugovora, tako kažem, sa univerzumom. I zaista me to motivisalo. Dalje, stvari koje univerzum radi, znači to je ta druga grupa rečenica. Pod 1. To sam ja napisala i to se menjalo svaki dan. Da, i hoću kažem, znači nije toliko bitno sad da vi morate da napišete sad striktno te, ne znam, neke afirmacije ili rečenice da bi to bilo to tačno. Ne morate uopšte toliko toga da se pridržavate. To može da bude bilo što i može da se menja svaki dan. Znači svaki dan da napišete nešto drugo. Recimo, ovo je jedan od mojih bilion zapisa. Kaže pod 1. Stvari koje mi univerzum radi. Pod 1. Manifestujem i 1000 € svaki mesec. Pod 2. Manifestujem i zdravu hranu svaki dan. Pod 3. Manifestujem i konstantni priliv novih klijenata za moj web dizajn. Znači, to je nešto što sam ja u tom trenutku pisala i kao što kažem, znači menja se. Ali vi ćete vidjeti šta je ono što vi želite, šta je ono što vama prije i šta je ono što biste vi želeli da za uzvrat univerzum uradi za vas. Znači, u tome je cijela poenta. Dalje, druga varijanta znači, te knjige pozitivnih aspekata je da pišete stvari ja imam. Znači, tako je naslov tog teksta i svaki dan to pišete. Možete u to da stavite šta god želite, ali fazon jeste u tome da pišete u sadašnjem vremenu i u promnicu. Znači, ja imam to ili ovo, ja imam ovo. Znači, nabrajate redom, nije bitno da se poklapa ili ne poklapa. Znači, sve ono što želite da imate, sve ono što želite da vam se manifestuje, pišete kao da već imate. Znači, to je druga varijanta. Evo, na primjer, tipa. Moji dugovi su plaćeni. Platila sam dug od 5000 dinara. Platila sam za kola 7000 dinara. Lako sam platila. Osjećam se divno, radosna sam.
osjećam se mirno, spokojna sam, platila sam internet račun, platila sam hosting račun, platila sam struju, u miru sam, ponosna sam na sebe, volim da platim svoje račune, ja uvek imam novac za to, sa lakoćom plaćam, osjećam se osveženo, osjećam se novo, radosno plaćam svoje račune. Recimo, znači to je bilo jedno od mojih zapisa. Ili ne znam, ja imam zdravu hranu, moj frižider je uvek pun, police su pune zelene salate, imam svežeg voća, imam banane, imam biljnog sira, imam pirinčano mleko, zahvalna sam, volim da jedem moju hranu, prija mi, volim da je pripremam, volim da večeram sa svojom porodicom, uživam u tom osjećaju, uživam u ukusima, svaki dan imam hranu, zdrava je, srećna sam, bla bla bla. Znači sad da vas ne smaram, uglavnom, eto, bilo šta, bilo čemu možete da pišete šta god je nešto što vama prija, što biste vi voljeli da imate i u čemu vi uživate. Znači ja imam u prvom licu sadašnje vreme, šta god. Da, onda na primer možete da pišete i neke stvari koje želite sad, na primer, striktno sad tipa, ne znam, želite kola i onda krenete da pišete da to već imate u sadašnjem vremenu i unesete se skroz u te detalje tih kola, znači onako da budu onako kakve biste vi želi da budu. Tipa, evo sam napisala, ja imam divnu šiveću mašinu. Ja imam novu mašinu za šivanje, ona je nova, lako sam je platila, kupila sam je u Mega Marketu, lako je koristim, vešta sam na njoj, lako šijem, uživam u šivanju na njoj, ona je bele boje, najkvalitetnije, ima male lampice na sebi, ima najbolje igle, kofer je savršen, lako se nosi, volim da šijem razne stvari, kreativna sam na njoj. Ja imam predivnu mašinu za šivenje, lako ispoljavam kreativnost na toj mašini, pripremam raznu odeću, igram se, lepo mi mašina me zabavlja, osjećam se ispunjeno, zahvalna sam na moje mašine za šivanje, volim svoju mašinu za šivanje. Znači, to je spektar raznih misli koje samo lete. Znači, nema tu sad nešto da se, ja sam sad dobro napisala, znači ne, samo pičite tu zahvalnost i da cenite to kao da je već u vašem životu. Znači, to je druga varijanta koju sam upisala. Znači, vi sad sami vidite neku vašu kreativnost i šta vama najviše prija. Znači, u suštini ono što je osnova je ista. Znači, da pišete ono zašto ste zahvalni u životu, ono što cenite. E sad, šta je to? Znači, evo, bukvalno sad ću vam pokazati. Ne mogu sad, može da se vidi. Evo, naprimjer, pogledajte, znači, bukvalno pogledajte koliko je tu reči ispisano, znači dan za danom, toliko afirmacija, želja, svega, znači, ali to niko nije mogu umesto mene to da napiše, to sam sve ja samu sebe naterala. I ovo nije jedina sveska ispisana, znači imam još milion raznih svezaka koje su, ne znam, razne i neke druge vežbe i afirmacije samo afirmacije i znači nije samo knjiga pozitivnih aspekata. Ali hoću da vam kažem da jednostavno ne možete, mnogi ljudi tako napišu, ne znam, 2 lista afirmacije i kao sad nije mi se ništa desilo, mi se ništa ostane, pa mislim, kako misliš da ti desi preko noći? Ok, neki ljudi su na nivou da, ne kažem da je to nemoguće, može, ali mislim i Abraham kaže da kada je želja dovoljno jaka da bukvalno znači nadvlada i sve otpore i manifestuje, znači moguće, ali obično većina ljudi je, eto, kao što sam ja, i potrebno je dugo vremena, potreban je jedan proces da prođe i da sebe disciplinujete. Nemojte odustajati odmah, ali kažem, znači morate u sebi to prelomiti. Znači volju svoju, znači kontrolu nad tom voljom samo imate vi, niko drugi ne može to umesto vas da uradi. Eto, dragi moji radnici, znači izazov ove nedelje je da napravite novu naviku, da stvorite novu naviku u svom životu, to je da pišete knjigu pozitivnih aspekata, da istrošite 1 svesku, 2, 100 svezaka kako treba, da pišete kad god vam je inspiracija, znači ili kad god možete i kad se osjećate nešto loše, znači to će vas podići, to će vam dati energiju, daće vam snagu, daće vam motivaciju, inspiraciju, znači stvarno je lekovito, super je vežba. Pišite, ne morate da se opterećujete ni redom kojim pišete, ni o stvarima, o ljudima, o odnosima, o nekim situacijama, šta god vam pa, na primjer, možete pišiti tamo, ja, ne znam, kako ja volim, kako ja cijenim moj divni esej, ili ne znam, kako ja uživam da na svojoj terasi sedem i popijem kaficu, ili ne znam,
I onda uđite u detalje o tome, pišite volim ovo, volim kako je miris moje kafe, volim kako izgleda moja šoljica, volim moje cvijeće, mislim šta god je u toj nekoj situaciji, ili ako pišete o odnosu, znači sa ljudima koji imate, ne znam, volim svoje prijatelje, volim da se družim sa njima, volim da provodim vreme, volim da se zabavljam s njima, da se smejem, da se šalim, da se šetam, da nemam pojma, znači vi najbolje znate. Eto, ja sam vam dala neke dve moje varijante, znači ove vežbe, vi to prilagodite sebi, znači možete, osnova je u suštini ista, vi ste zahvalni i cenite to što imate i prenosite to na papir. E sad kako ćete vi to pisati, znači kojim redom nije bitno. Kažem vam, eto, meni je baš prijalo da pišem tu listu ja imam, pa šta god, i ovu varijantu gde pišem, znači, stvari koje ja radim i stvari koje univerzum radi, jer, eto, kao što sam rekla, stvarno mi je to stvaralo baš onako jedan odnos sa univerzumom da, ok, ja imam svoj deo posla koji odradim u toku dana, a sad ti univerzume prepuštam ti, evo, verujem ti, verujem životu i prepuštam da ćeš ti sve ovo što ja želim učiniti za mene, da mi prije na način kako se meni to sviđa i tako i tako dalje. Tako da me to motivisalo da zaista se ponašam bolje, ili da tako kažem, mislim, ponašam bolje, da se osjećam dobro i da, eto, trudim se da, ne znam, kad sam u nekoj situaciji koja me nervira ili, ne znam, nešto mi se ne sviđa, da u svemu tome nađem nešto dobro, nešto pozitivno, nešto što mogu da iskoristim za sebe i da nađem lepotu u tome i da nađem, eto, cenim to zbog toga, toga i toga. Jer vi dok to pišete, u tom trenutku, vi se podignete u vibraciju toga što želite. I dok prolazi to vreme, vi to dopuštate, znači nemate otpore jer pišete tako neke divne stvari koje volite u svom životu ili ne znam, ako ćete to pisati ja imam u sadašnjem vremenu, znači tu vežbu. A ova prva varijanta koju sam vam objasnila je stvarno super, jer kažem, skoro tako razvije neki u vama neki odnos sa univerzumom, znači vi odredite nešto, ili tako, ne znam, kažete ja sam danas, ne znam, bit ću danas ceo dan smirena ili bit ću kreativna ili bit ću običajna, znači kao što sam pročitala, i onda nekako u vašoj glavi je i logično da sad vi za uzvrat primite nešto od univerzuma lepo i onda kažete njemu, ne znam, ja ovo radim, univerzume, a univerzum za mene manifestuje to, to i to. I stvarno je super, super vežba. I kažem, taj sam dogovor, jel tako, koji imate, mislim, jeste dogovor, barem je za mene bilo, zaista onda ste inspirisani da i vi ostanete dosledni i da stvarno koliko god možete da se trudite u toku dana da budete to što ste napisali da ćete biti ili uraditi ili bilo šta. Tako da, eto, dragi moji radnici svetlosti, to je vaš izazov za ovu nedelju, znači da stvorite novu naviku, a to je da pišete vašu knjigu pozitivnih aspekata. I eto, prilagodite, znači koja god vama prije više varijanta možete prilagoditi sebe. Takođe, na primjer, možete pisati o nekim mestima na kojima ste bili, na primjer, ako ste bili negde na moru ili šta znam, na planini ili bilo gde ste imali ono neku super zabavu gde ste se lepo proveli, znači možete skroz da pišete zašto volite to mesto, zašto hoćete idete tamo, kako vam je tamo divno, kako vam prije, znači da razradite to, tu celu priču ako bukvalno do detalja, znači to je isto super primjer, znači možete i u tome da pišete. Radosno delim svoju zgradu sa njima, moje komšije su raspoložene, divno se slažemo, uvek je mir među nama, svako živi svoj život na miru, uživam sa svojim komšijama, to su sve dobri ljudi, prijatni su prema meni, uveđeni su, kulturni su, vole me, bla bla. Znači bilo šta, ne mora to da bude sada neka materijalna stvar, ne mora da bude nešto što već imate, znači ili može, znači sve jedno. Ako želite, na primjer, neku negativnu situaciju koju imate u životu da preokrenete u pozitivno, isto možete da je upotrebite u ovoj vežbi, tipa, na primjer, ako imate loše odnose sa komšijama, znači uzmete i pišete ovako šta sve volite, šta sve cenite i kako želite da bude, ali pišete znači u prvom licu i u sadašnjem vremenu, znači to je najbitnije. Morate biti uporni i morate se potruditi da stvarno uložite vreme u to onako sa jednom voljom i upornošću i na to vas niko ne može tu volju stvoriti vam, znači to je, zavisi sve od toga koliko vi želite da vam bude bolje u životu. Znači zato postoje ove vežbe da bi nam olakšale da jednostavno se ta naša vibracija lakše podigne i da manifestujemo sve te stvari, se osjećamo bolje, ali volju, znači motivaciju koju treba da imate da biste to radili,
i da biste bili istrajni u tome, znači to je nešto što vi morate sami da odlučite i vi morate sebe naterati i disciplinovati, znači to ne može niko drugi umesto vas da uradi. Nadam se da vam se sviđa ovaj izazov ove nedelje. Puno vas pozdravljam, vidimo se sledeće nedelje sa novim izazovom. Ćao!